Marko Trajković iz Niša ima 22 godine i redovan je kupac u second-hand radnjama u Nišu. Prodavnice polovne garderobe Marko posećuje barem jednom nedeljno. Pre svega zbog cene, pošto je cena niska, kvalitet je dosta veliki, no roba je dosta kao novo, nije oštećena i zbog toga. A više puta mi se to desilo da mogu da nađem neke stvari koje mi se sviđaju i koje mogu da kupim ovde, a negde u gradu nema takve stvari. Jasmina Marin od prošle godine radi kao prodavačica u jednoj od brojnih prodavnica polovne garderobe u Nišu. Za godinu dana koliko radi, mušterije su se, kaže, prilično promenile. Kad sam ja počela da radim, kupci su bili onako malo krući, nisu bili opušteni, sada su opušteni, ne stide se. Niske cene i raznovrsnost ponude verovatno su osnovni razlozi popularnosti i sve većeg broja second-hand radnji u Nišu. Međutim, nasuprot opštem uverenju, nedostatak novca nije jedini razlog za kupovinu polovne garderobe. U ovakvim radnjama kupuju ljudi koji više imaju novca i ljudi koji nemaju predrasude, znači koji nemaju averziju prema toj vrsti robe. Sudije, lekari, profesori, doktori. Znači, i uvek imamo markiranu robu, tako da oni najviše i biraju markirane. A ljudi koji manje imaju novca, skoro i da ne ulaze. Staro pravilo da žene kupuju više od muškaraca važi i kada je reč o prodavnicama polovne garderobe. Posećenost je, kažu prodavačice, uvek dobra, u što smo se i sami uverili prilikom obilaska nekoliko ovih prodavnica. Najvernije mušterije znaju i kojim danima stiže roba, a ova prednost omogućava im da za sebe izaberu bolje komade. Imamo mušterije koje čekaju dok ne prebrojimo, dok ne naređamo, čekaju ispred vrata. To su kupci stalni. Sva roba koja se prodaje u second-hand radnjama uvozi se iz inostranstva, a pre raspoređivanja po maloprodajama prolazi kroz proces hemijskog čišćenja i dezinfikacije. Komad garderobe ovde se može kupiti već za 120 dinara. Najjeftiniji su recimo ženske majice 120 dinara, 170 do 220-270, onda imamo muške majice 320-370-400, onda imamo šorceve 350-400, suknje 350-470, haljine 500-600-700, sa koje imamo 500 dinara i od 600. U Nišu postoji blizu 40 prodavnica polovne garderobe i njihov broj se neprestano uvećava. Međutim, kupovinu polovne garderobe mnogi i dalje povezuju sa siromaštvom i plitkim džepom, zbog čega mnogi ne vole da ih drugi vide čak nikako razgledaju polovnu garderobu, u što smo se i sami uverili prilikom obilaska ovih radnji.